Poštovani gledalci, kao što sam najavljivala, danas ćemo malo govoriti i o pravilnoj ishrani. Danas je Svetski dan hrane i upravo je možda sada pravi moment da se podsjetimo šta podrazumeva zdravu ishranu, šta ne bi trebalo, a šta bi trebalo da konzumiramo u svojoj redovnoj ishrani. Na tu temu danas će govoriti moj gost, dr. Milan Mladenović, on je specijalista interne medicine. Dobro jutro, Mladenoviću, dobrodošli. Hvala. Kako se osjećate u našem studiju, s obzirom da ste prvi put ovdje? Da opustimo atmosferu. Kada govorimo o Svetskom danu hrane, vrlo je važno da podsjetimo na tu zdravu ishranu i da u stvari zdrava ishrana negdje podrazumeva i zdrave navike, jer nekako ako od malena steknemo tu naviku da se zdravo hranimo, čini se da to i tokom života tu naviku nekako zadržavamo. Pa baš tako. Ja kažem moju djecu, vaspitavam da mora da jedu sve. Kad ih moj otac pita, kad oni njega pitaju šta ima za ručak, on mi kaže ima ručak, tačka. Da. I dakle, da bez ne budu biranja. To posle mladi ljudi koji kažu ja ne mogu da jedem grašak ili ja ne mogu da jedem šargarepu. Da. U principu mora to da se jede sve. To je čest slučaj zaista kod dece da se navikavaju na slatkiše i na gotovu i brzu hranu, a zaboravljaju na glavne stvari. A glavne stvari su šta, doktor? Pa i to je često pitanje na koje ja nemam uvek vreme skroz da odgovorim, pa sam evo i vama poneo to što dajem pacijentima obično kao jedan podsjetnik. To je najprostije moguće objašnjeno šta se preporučuje, šta treba koristiti umjereno i šta treba koristiti u ograničenim količinama. Znači, to u principu znači da ništa nije zabranjeno. Dakle, s tim što se treba držati samo leve strane ovog papira. Da, dakle, ovo što je zeleno, to je ono što su namirnice koje treba jesti. Znači, namirnice, cijelo zrno, sirovo kuvano povrće, pasulj, grašak, sočivo, sveže i smrznuto voće i povrće, obrano mleko, jogurt, pelance i tako. Dole je na kraju način pripreme, znači, na roštilju kuvano i na pari se preporučuje, prženje u dubokom ulju je praktično. Da, u crvenoj zoni. Tako je, u crvenoj zoni. Da, ovo je zaista onako može biti od koristi. To može da dobije svako ko dođe kod mene na pregledati. Da, dakle, šta se preporučuje, šta je umereno i šta povremeno. E sad, tu često ljudi pričaju da to ima neke veze i sa krvnom slikom i sa organizmom, u suštini. Pa ja se iskreno ne bavim tim, ima veze sa drugim stvarima, znači mnogo je više faktora rizika od hrane. Tu je pušenje, tu je stres, tu je gojaznost, tu je hipertenzija. Tako da neko možda može sebi da priušti da se hrani ovako. Da šeta iz jedne u drugu zonu. S druge strane, ako neko je srčani bolesnik, ima povišen kolesterol, gojazan je, puši, imao infarkt, ima stent, preporučljivo je za njega da se što više drži ove zelene zone, a te ekskurzije u crvenu da izbjegava. Maksimalno izbjegava. Imamo ovdje iza i upravo utjecaj specifičnih promjena načina života na nivo lipida i tu također imamo i neke fotografije, tačnije sličice, koje nam govore da koliko je zapravo važna i fizička aktivnost. Pa fizička aktivnost je, u principu, treba više govoriti o fizičkoj aktivnosti nego o hrani. Fizička aktivnost je ta koja tu hranu pretvori u nešto što je, čak i neki od ovih namirnica koji soše, može da eventualno pretvori u nešto što je dobro za organizam ili na neki način utroši taj višak. Imali ste tamo temu i gojaznosti, znači višak kalorija mora da se na neki način utroši, to je kroz fizičku aktivnost. Da, vi ste pomenuli kao jedan faktor rizika za oboljevanje od mnogih bolesti, upravo i tu gojaznost. I sad, s obzirom da ove godine na Svetski dan hrane se podsjeća i na to da ima mnogo gladnih u svetu, ali da ima i mnogo gojaznih u svetu, pa se tu pravi ta neka klackalica. Kod nas čini se da je veći, da je više zastupljen taj problem gojaznosti koji upravo potiče od te brze hrane i nezdrave zapravo ishrane. Pa, pretpostavljam da je tako. Što se tiče gladnih, naša stvar, ono što bi trebalo da se pridržavamo je da pojedemo to što stavimo na tanjir, znači da imamo neko poštovanje prema hrani, da se hrana ne baca. A što se tiče uticaja brze hrane na gojaznost, pretpostavljam da je to ima efekta, ali gojaznost zavisi i od genetike i od fizičke neaktivnosti, još od puno drugih stvari, ne samo od hrane. Da, dakle, onaj ko može da šeta ovom tabelom, neka slobodno šeta. Da, šetam, evo, istinu, ja sam doktor, ja šetam. Da, onaj koji ima neke druge faktore rizika i neke druge genetske predispozicije. Tako je, neka se pridržava ove zelene ili eventualno žute. Da, trebalo bi da se pridržava ovih dozvoljenih zona, što se kaže. Upravo pravilna ishrana je prevencija, je li tako? Predstavlja jedan vid prevencije da ne dođe do mnogih bolesti. Pa da, to što sam malo pre rekao, znači, pomenuo sam pacijente koji su već
recimo bolest od srčanih tegoba ili gojazni, to je kod njih se to naziva sekundarnom prevencijom. Tu sam apsolutno za strogo poštovanje ovih principa ishrane. Što se tiče primarne prevencije, znači toga da se mladi zdravi ljudi hrane skroz zdravo, to je sad već stvar više filozofije nego medicine, znači široka tema. Da, naravno. Svakako da je to što se preporučuje, ono što se preporučuje, treba se držati toga. Ali da li treba striktno jesti samo ovo, nisam siguran. Da, dakle, ono što je važno, treba da se trudimo da određenu hranu na pravilan način i pripremamo, dakle, da to što više bude kuvano, a ne prženo. Tako je, to je upravo ova posljednja, znači, kolona. Prženje u dubokom ulju je nešto što treba, recimo, po tome izbjegavati, a treba jesti kuvano na pari, tako. Da, i recite mi koliko je tu važna i raznovrsnost ishrane? Pa po meni je najvažnija raznovrsnost ishrane, znači ne treba se plašiti nekih namirnica koje su nezdrave. Po meni više se treba plašiti toga da se ne unese dovoljan broj onih stvari koje su nam potrebne i koje su zdrave. Da, često imamo mi zaboravljamo recimo na svežu hranu i na vitamin C, onda kad dođe vreme gripa, onda svi kupujemo šumeće tablete vitamina C i pijemo. To će tada nam pomogne da oko gripa. A to što cijela godina niko ne pojede jabuku, nikom ništa. Da, imamo tu krajnost kod mladih ljudi. Tako je. Pa čujemo da treniraju ili bave se fizičkom aktivnošću, a onda jedu samo pirinač i belo meso i samo to jedu danima. To je moj stav je da ishrana treba, ja zbog toga i šaram, znači po meni ishrana treba da bude što raznovrsnije moguće. Hrana... Ni u čemu ne treba preterivati, ali ne treba ni izbjegavati po svaku cenu neke stvari. Hrana kao lek, to je jedna od teza koju sam ja ovdje zapisala, a upravo tako se zvala i vaša rubrika, vi ste pisali za brojne časopise upravo na ovu temu. Koliko nam hrana može biti lek? Da budem iskren, ja sam se stvarno više se bavim hranom i tad sam me interesovala i fotografija što se tiče hrane kao lek. Nisam baš neki autoritet na temu. Da, ali šta mislite? Pa da, i malo čas ste zapravo u suštini rekli da... Ja sam u principu rekao, znači da treba se truditi da se neke namirnice, odnosno neki nešto iz hrane ne propusti, da se ne dozvole, da se ne unosi tokom dužeg perioda. To je po meni lek. Pored hrane ima još hiljadu drugih stvari koje su važne. Znači, toliko ljudi puši, ne razmišlja o tome. Fizička neaktivnost, gojaznost. Nije samo hrana, tako je. Sad ako uzmemo da se hranimo isključivo onim gođi bobicama, da će to biti nešto zdravo ili aronije ili šta god se pojavi, to su malo i marketinški neke stvari, ne mora znači da to da je istim, po svaku cenu zdravo. Možda jeste zdravo, ali u kombinaciji sa svim drugim stvarima i namirnicama. Da, kao što ste rekli, kontinuitet u pravilnoj ishrani, a ne onda kada nam je loše samo da se tada setimo da treba jesti voće i povrće. Tako je, ne... 3 obroka dnevno, znači ne preskakanje obroka, onda dosta tečnosti, odmor, fizička aktivnost, san, vazduh, svež vazduh, to su sve stvari koje su važne, nije samo hrana. Da. Doktore, hvala vam puno što ste bili naš gost, jesmo li sve prošli? Hvala vama što ste me zvali, po prilike sve. Sve ono što je važno. Tako je. Hvala vam puno, bio je to doktor Milan Mladenović, specijalista interne medicine. Eto, čuli ste neke osnovne smernice, a ono što verujem i godi mnogima nama jeste ta informacija da nije baš sve što čujemo i vidimo upravo najbolje za nas, nego da treba da osluškujemo svoj organizam i da se ponašamo onako kako u suštini nama prija. Naravno, govorim o zdravoj populaciji.